Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Moja malenkost imala je tu mogućnost da radi u velikim tim sistemima umetnička dela. Prvenstveno ona koje sam radio u Zenici, gdje je u stvari mi dodeljen jedan ingot, kako se to kaže stručno, znači to je taj osnovni izlivak čelika koji je težak negdje oko 12 tona. Bio je zadatak da to moram uraditi za 1 sat. I to je maksimalno uzbudljivo i zahtevno. I ja sam imao priliku da uradim jednu skulpturu koja je napravljena za 48 minuta pritiskom hidraulične prese od 500.000 tona. To je nešto što je maksimalno uzbudljivo, kako se čelik mesi kao testo. A samo osjećanje rada na toj skulpturi je maksimalno uzbudljivo. Nikad kao kad radite u ateljevu. Iz prostog razloga što u ateljevu možete da odložite, da idete u šetnju, da ručate, da spavate, da nastavite sutra. Međutim, kada vi pogledate jednu grdosiju i kad vidite na kraju šta je to ispalo, to je maksimalno jedan drhtaj. Znate, to je nešto što se desilo u sat vremena ili tog istog dana. To se jednostavno ne može, taj osjećaj umetničkog doživljaja i samog doživljaja sebe ne može se nikad ponoviti. Ispričat ću jedan slučaj u Boru, jeste sa majstorom Dobrosavom. On je kovač i ja sam tada radio takozvane tulce. To su otpadni komadi od cevi i ja sam od toga pravio skulpture. Kad sam ga pitao da li on to može da mi radi, kaže pa ja imam svoje zadatke, ne mogu. Ja sam onda krenuo, jednostavno tražeći neki drugi izlaz. Onda je on rekao, čekaj, polako, da li bi ti to hteo da radiš? Pa rekao, ne znam, nisam ja nikad radio sa pneumatičkom presom. To je presa čiji je učinak 40 tona. Ja kažem, pa kako bi ja mogao da naučim? Pa kaže, pa mogao bi, kaže, ako si inteligentan, možda 10 dana. I ja sam uzeo u 2 smene i ja sam naučio da radim. Jednog momenta vidio sam senku pored sebe i on me ovako odgurnuo. Dobro, profo, rekao je, dobro ti to radiš, ali to se radi ovako. Ja ne znam šta je on hteo. Namjestio je kapu i malu pauzu i onda je skinuo sat i stavio je na nakovanj. I pustio je ceo kapacitet udarac 40 tona na taj sat. I ono je kako je onako zviždalo, ja sam samo okrenuo glavu i on kaže, povuci sat, uzmi ga. I ja povlačim ne mogu. Za kaiš povlačim. On podigne čekić. Kaže, vidi da li kuca. Kuca. Međutim, nije kraj priče. Opet je namjestio kapu i stavi sebi prst i usto te uradi. Kaže, aj sad ti profo. Ja kažem, pa nemoj, dobro se znam, verujem, ti si veliki majstor. Ne, kaže, video si, kaže, ja sam tvoj prst, nije moj prst, ništa, kaže, jeftinio to. Pa nemoj, kaže, nisi čovek. Vrlo ozbiljno. I ja sad, šta da radim, stavim ovako prst, ajde desna ruka mi treba, stavim celu levu. I on je to pustio, se okrenuo glavu, ono me samo pomilovao. Profos, vidiš, ovo je zanat, ti si dobro naučio, ali ovo je zanat. Znaš, kaže, ja kad odem na godišnji odmor, ja se vratim nedelju dana ranije, treba mi zvuk od čekića. Eto, to su neka iskustva sa ljudima i susretima od kojih čovjek uči ne samo ono što se zove zanatsko, umetničko, nego i ljudsko. Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.